Budi bela ptica i doleti u tužne predele svesti. Ugasi žar noćnih boema tihim koracima kao senka. Budi prolazna, ali zauvek tu, u bestragiji života. Život je samo opsena za naivne duše. Ispuni prazninu uvelog cveća. Budi samo žena. Nije teško izgubiti verenički prsten na čarobnom mostu. Pogledaj kako noć vara dan sa severnjačom. Budi ono što jesi, ptica koja doleće u pustoš života. Daruj proleću leto, a jeseni zimu. Gladne godine će ostati daleko iza nas.